Program koji sledi nije prikladan za osobe mlađe od 12 godina. Janko je tvoj sin. Dugo čuvana tajna izašla je na video. Dobro ljudi, šta se dešava više? Porodičnu idilu počinje da remeti neverica. Vidi sa Bojanom što smo se ja i Bojana dogovorili i na što je ona pristala. Izdaja. Ko si mogla, Bojana, zašto? Pohlepa za novcem. Pristala si da Kosta postane Jankov otac. I to zbog para. Porodica se raspada pod teretom istine. Ti s njom nemaš više ništa. Jasno? A nepromišljenost i bes kulminiraju tragedijom. Bravo. Hvala je za motora. Bojana i Tomislav Stefanović su 17 godina u braku. Imaju 18-godišnjeg sina Janka, koji često radi u porodičnoj cvećari blizu kuće. Problemi ove porodice počinju kada postane očigledno da im loše finansijsko stanje ne dozvoljava da pošalju Janka na studije. Dolazi u obzir. Ne. Slušaj ti, ja ispoštujem, ti neka ne ispoštuješ. Pa na šta to liči? Pa ćemo zdravo. Dobro, ajde zdravo. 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 Šta ima novo? Ima nešto? Nema ništa. Niko ni da svrati da me pita nešto. Baš ništa. Otvorila se u našem kraju još jedna cvećara. Veća i bolja nego naša. Bojana i ja se trudimo da Janku ništa ne fali. Ali sada kada je primljen na Elektrotehnički fakultet, mi ne možemo da ga pošaljemo. Idem da legnem malo. A nećeš ništa da pojedeš? Ne mogu ništa. Primljen sam na fakultet na koji sam hteo, ali na samo finansiranje. Baš želim da počnem da studiram, ali takva je situacija da ne znam da li ću moći. Nemam prebijene pare. Finansijski problemi u posljednje vreme stvaraju veliku napetost u porodici. Bojana pokušava da nađe rešenje koje će vratiti mir u kuću. Imam jednu ideju, ali te molim da se ne ljutiš. Ajde reci. Da potražimo pomoć od Koste za Jankovo dobro. Bojana, pravit ću se da ovo nisam čuo. Tomislav je podigao Janka, ali njegov otac je Kosta. Duga priča. Niti Janko zna za Kostu, niti Kosta za Janka. Ostala sam u drugom stanju sa Kostom, bila je to samo letnja avantura. Nisam mu ništa rekla, jer bi mi sigurno tražio da abortiram. A ja nisam htela, bojala sam se abortusa. Imala sam sreću što sam upoznala Tomu dok sam još bila trudna. Ali molim te da samo razmisliš o tome. Dolazi u obzir. Ostavi me na miru. Pitam se kako je Bojani tako nešto moglo da padne na pamet. Zapravo, da li je razmišljala kako će biti Janko? Nije pravi trenutak za tako nešto. Ali i da jeste. Šta reći čoveku? Zdravo imaš dete. Da li možda mi pripomogneš da ga pošaljem na fakultet? Pa ne ide to tako. Bojanu i Tomislava Stefanovića snašli su veliki finansijski problemi. Niko ni da svrati da me pita nešto. Zbog manjka novca nisu u mogućnosti sinu Janku da plate studiranje. Bojana Stefanović jedino rešenje vidi u traženju pomoći od Jankovog biološkog oca, koji ni ne zna da ima sina. Pravit ću se da ovo nisam čuo. Tomislav i Bojana Stefanović, suočeni sa velikim finansijskim problemima, ne mogu da plate sinu studije i u opasnosti su da izgube porodičnu cvećaru. U posljednje vreme vlasnik lokala vrši sve veći pritisak na njih. Dobar dan. Gde ti je otac? Nije tu šta nam treba. Je li ostavio neki novac za mene? Nije ostavio novac. Strpljenje ima granicu. Rekao sam im jednom, rekao sam im drugi put. Stvarno mi mnogo doguju. Sad okrećem ploču, mora oštro. Ne može to tako. Pa vidite, rekao sam da nije ostavio novac, da je ostavio, ja bih to znao. Slušaj, ja
uzimam sve što nađem ovde u radnji od ponedjeljka, ako do tada ne donesete novac, konfiskujem sve, menjam bravu i to je to. Jadniče. Svi ti balans. Pa ne možeš ti tako samo da pričaš, jer te otac tako vas pitao. Baš ovčina jedna. Šta si rekao? Ima u kasi. Skloni tu ruku, da ću ti pomoći. Alo, bre, šta radiš to, čoveče? Alo, skloni se, bre, zate. Šta radiš to, bre? Normalno. Izbacit ću vas odavde. Sram te bilo, gnido je te! Zovite pomoć, bre, tata! Stop. Zovite pomoć! Evo zovem. Tata! Si dobro? Tomislav Stefanović je doživeo srčani udar. Brzo je primljen u bolnicu na odeljenje intenzivne nege. Tamo su mu lekari srećom pružili svu neophodnu pomoć i izgleda da je najgore sada prošlo. Mama, odlučio sam nešto. Šta si odlučio si? Pa neću ići na ETF. Zašto, Janko, pobogu? Znaš, mama, neću više se mučiti oko mene. Nemoj tako da pričaš. Ići ćeš sada. Ovo nisu problemi koje ti treba da rešavaš. Da, mama, ali... Janko, molim te, sve će se srediti. Hajdemo sada kod tate. Nikako ne želim da dete misli da nam stvara problem. Ići će regularno da studira. Ja sam donela svoju odluku, nema drugog rešenja. Obratit ću se Kosti, pa šta bude. Najgore što može da se desi je da me ispsuje. Nakon Tominog prijema u bolnicu, Bojana odlučuje da tajno stupi u kontakt sa Kostom Antonićem, Jankovim biološkim ocem. Sva se tresem. Bojim se da ne pomisli ja sam luda. Ali iskreno mnogo sam razmišljala o ovome. Nemam šta da izgubim ako probam da razgovaram sa njim. Bojan? Pa ne mogu da vjerujem. Ne mogu da vjerujem sam. Baš mi je drago što te vidim. I meni, Kosta. Mnogo. Bojanu nisam vidio pa sigurno 20 godina. Imali smo neku ljetnju šemicu, ništa ozbiljno ovako. Pa ne mogu da vjerujem, baš me iznenadilo. Ne znam šta hoće. Nekoliko minuta kasnije, Bojana se nalazi u Kostinoj kancelariji i njih dvoje razgovaraju prvi put posle skoro 19 godina. Evo ovako, Bojan. Da. Mnogo mi je žao što ste u tu situaciju došli, ali kako misliš da mogu ja da ti pomogu? Jako mi je neprijatno što moram da ti tražim, ali htjela sam da mi pozajmiš nešto novaca. Ja ću ti vratiti što pre bude moglo. Ne postoji niko od koga mogu da zatražim pomoć. U redu, Bojane, evo da pomognem, ali molim te, reci mi prvo kako si se sjetila uopšte. Kako to misliš? Evo došla si da tražiš pare od čovjeka koga nisi vidjela 20 godina. Mislim da ima tu još nešto, pretpostavljam. Ne, sve sam ti rekla. Evo ovako, Bojane, bit ću otvoren. Znači, ja para imam, to nije problem. Ali kako mogu da znam da nije sam u nekoj prevari? I sama si rekla da znaš da mi dobro ide, da opet laziš tu posle 20 godina. Nemoj da zamjeriš na mojoj opreznosti. Dobro me je pritisnuo. Imala sam dva izbora, ili da mu kažem istinu ili da odem. Svakako sam očekivala da će me pitati zašto sam ga potražila posle ovoliko godina da bih mu tražila novac. Ali jednostavno sam se nadala da će mu biti dovoljan odgovor o finansijskoj propasti moje porodice. Nisam očekivala da će pomisliti da postoji mogućnost da hoću da ga prevarim. Kod tebe sam u stvari došla da zatražim pomoć zato što je reč o Janku. Janko? Ko je Janko? Pa Janko je, kako da ti kažem, Kaži mi, Bojana, svojim riječima, nemoj mi dramu praviti ovdje. Janko je tvoj sin. Namjeravala sam da ti kažem kasnije, kada to budem rekla Janku, ni on ne zna. Što to pričaš, Bojana? Izvini što to saznaješ sada i pod ovakvim okolnostima. Znači ja imam... Da, izvini. Ipak je bila velika greška što sam došla. Ništa nisam postigla. Kosta je uznemiren i ljut i to sa pravom. Jednu nadu sam imala i ona je propala. Ajde, idi, molim te, došla sam i sad posle 20 godina sa tom pričom. Ajde, molim te. Izvini, Kosta. Ajde, dobro. Ostavit ću ti svoj broj telefona Dobro, ako dobro. budeš želeo da Dobro, ponovo samo razgovaramo. Samo ajde. I još Ajde. jednom izvini. Dobro, ajde. Ne mogu da vjerujem da žena dođe posle 20 godina i da mi kaže da imam sin. Znači da nisu imali finansijskih problema, vjerovatno ni sada ne bih saznao.
Ne znam šta da radim. Vjerovatno ću i došlo mi da ih tužim. Ne znam što će, ali uglavnom na ovome nećemo završiti. 3 dana kasnije Tomislav se vraća iz bolnice. Njegov zdravstveni problem neće ostaviti ozbiljne posljedice. Nedostajao mi je Toma. Toliko godina smo u braku, a verovali ili ne, nismo bili odvojeni ni jedan jedini dan. Sva gunđenja i problemi su iz prethodne godine zbog te situacije sa novcem. Kriza u džepu, kriza u vezi. Nego, tata, da pričamo o nečemu. Kaži. Vidiš, lekar je rekao da trebaš da se odmoriš. Pa sam mislio da ja preuzmem radnju, ako je to u redu. Došlo je dotle da dete brine više nego mi. Trebao da ga zaštitimo svega toga. Ne treba deca da brinu o našim problemima. Mada, Janko je u pravu. Neko vreme ne bi trebao da se bavim radnjom. Mi se ne bi desilo ovo što mi se već desilo. Onda bi dobio kraj. Sljedećeg dana na Kostin zahtev Bojana sa strepnjom odlazi da se krišom od svog supruga Tomislava ponovo nađe sa biološkim ocem njenog sina. Evo ako, Bojana, da ne odugovlačimo, odlučio sam da ću vam pare za Janka i da malo stanete na noge. Kosta, ne znam šta da kažem. Ništa ne znam što da mi kažeš, čekaj, nisam još završio. Da, izvini, slušam te. Podrazumijeva se ću da stupim u kontakt s nama. Sada? Sada? Nego kad, Boja? Ću li da čekam još 18 godina da prođe? Mislim, ako ti to ne uradiš, ja ću sam. Ne sada, to nije moguće, nisam pripremila teren. Nisi pripremila teren. A što to trebaš da pripremiš? Znala sam da će tražiti da vidi dete, ali nisam očekivala da će biti tako naporan. Šta sada radi? Nema drugog rešenja. Nadam se da će Toma, kada sazna, naći razumevanja za mene. Ja ne mogu da shvatim šta je ta žena mislila. Da joj dam novac i svako na svoju stranu. Pa naravno doću da upoznam svojega sina, ali ne za godinu dana, nego sada. Ti ne shvataš, hoće uopšte se više ne radi o novcu. Znači ja ću ga sam pronaći. Nije mi problem. Naću ga sam. Mogao si da to nikada ne A saznaš. mogao sam da ne saznam, ali saznao sam. Znači uzmio te ove pare, ovo vam je da se pomognete. Znači nemoj da pravimo od toga cirkus. Znači u toku ovih nedelju dana razgovaraj. Znači ako ti to ne uradiš, ja ću. Ne govori tako, ne može biti tako. Ja ću uskoro razgovarati sa njim. Ne uskoro, Bojana, nego odmah. Samo bi nam još to falilo, da sam ode da razgovara sa Jankom. Moram prvo da pričam sa Tomom. Mnogo brinem, da nisam možda pogrešila. Nedelju dana kasnije Kosta, pošto nema vesti od Bojane, odlučuje da poseti cvećaru porodice Stefanović, u nadi da će tamo prvi put videti svog sina Janka. Dobro večer, zatvaramo. Dogovorio sam se sa Bojanom da mi se javi krajem nedelje, ali ona ništa. Iako sam je upozorio da ću preuzeti stvari u svoje ruke. I onako sam htio malo da istražim. Pričala mi je o nekoj cvećari koju nikad nisam ni vidio. I za to sam htio da provjerim neke stvari, ali iskreno nisam se nadao da ću da naletim na Janka. Htio sam ruže. 9 komada. Može? U redu, koje boje? Crveno. Reci mi, držiš i ti radi? Generalno ne, ali pomažem potrebi. Očevaj. Škola? Završio sam prošle godine. I sad? Upao sam na ETF. Trebalo bi da počnem uskoro. Bravo. Hvala. A ovako da te pitam nešto nevezano sa tim. Imam tu firmu, imam neki koktel. Trebao mi je neko da mi napravi neki cvjetni aranžman. Ako si zainteresovan, radiš? Naravno, gospodine. Za kada vam treba? Za preko sutra. Može? Može. Da ti dam vizit kartu i da mi se javiš. Hoću. Evo se. Ruže. Vidim da radiš fino, bravo. Evo, izvoli. Hvala, samo trenutak. Ništa, druže, zadrži to.
izvedi curu na pić. Važi, Znači, hvala vam očekujem puno. tvoj poziv. Zvaću vas. Važi. Hvala, gospodine. Dao je novčanicu od 5.000 i nije tražio kusur. Kao sreća, svaki dan imamo takvu mušterije. Sreća sam što ću raditi tu dekoraciju i jedva čekam da kažem roditeljima, mislim da će biti presrećni. Janko odlazi oduševljeno kod roditelja da im saopšti novost u vezi sa novom mušterijom i dekoracijom koju će raditi. Gdje je bilo, sine? Moram da vam kažem nešto. Šta se dogodilo? Gde gori, mali bre? Ajde, pogađajte. Hajde priča. Dobio sam posao. Kakav posao? Dobro plaćen posao će. A gde si ga našao? Kakav je posao? Radit ću dekoraciju za jedan prijem. Prijem? Sa koga, sine? Gde su te našli u bolnici? Evo za njega. Drži salon automobila. Dao mi je 5.000 za par ruža i nije uzeo kusur. Dobar neki lik. Da sam ugledao vizit kartu s imenom Kosta Antonić. Malo mi srce nije stalo. Mislio sam se neko šali sa mnom. Pa zar od svih cvećara u gradu on da uđe u našu i to kad je Janko radio? Ne. Ti to nećeš da uradiš. Šta? Zašto? Zato što ja tako kažem. Ma daj, ti si poludeo. Da, poludeo sam. Tomo. Ti ćuti. Ma dajte ljudi, toliko kukamo za tim parama. I sad kad je naleteo tako dobar posao, vi hoćete da ja odbijem. Janko, ti to ne znaš da uradiš i nećeš da prihvatiš. Ma sad sam još i nesposoban. Nije to, Janko. Već je, ti to nisi učio. Ma šta god daje, neće da prihvatiš taj posao. A od sutra ja preuzimam radnju. Ti s njom nemaš više ništa. Jasno? Ma, ne mogu da verujem. Janko, Strašno sam se naljutio. Kako može da mi kaže tako nešto? Ja nesposoban za posao. Dođe mi da odem i da se nikad više ne vratim. Kada će prestati prema meni da se ponašaju kao da sam klinac? Ne mogu više to da izdržim. Šta je sad ovo? Tomo, Pa da li je to moguće? Nisam našla drugo rešenje. Izvini. Zašto izvini? Reci mi šta si uradio? Pa kada si ti otišao u bolnicu, ja sam ga potražila. Prvo sam mu tražila pozajmicu, a onda sam morala da mu kažem istinu. Kako si mogla, Bojana? Zašto? ne pamtim kad sam Tomu videla tako ljutog i uzrojenog. A šta da kažem, bio je u pravu. Osjećam se veoma loše što je to saznao na takav način. Nisam želela da tako bude. A i taj Kosta, ne shvatam zašto je to uradio. Moram da razgovaram sa njim. S obzirom na situaciju, jedino što možemo da uradimo je da prihvatimo njegovu pomoć i da razgovaramo sa Jankom. To ne dolazi u obzir. Ako mi to ne uradimo, on će. Tako mi je rekao. Ne mogu da verujem. Pa nisam ni ja znala da će tako reagovati. Nećemo ništa reći, Janko. Ali Nema ali, prestani, dosta je više, neću te slušam više uopšte. Veoma sam povređen. Kako je Bojana mogla to da mi uradi? Ne može da razume kako se je osjeća. Iz cele ove priče može da izađe da izgubim sina. Kako će Janko da reaguje tek kad saznam da mu ja nisam otac? O tome ne mogu ni da razmišljam. Tomislav preuzima cvećaru. Njegovi strahovi se odmah potvrđuju, jer Jankov biološki otac čini još jedan pokušaj da se približi 18-godišnjaku. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Tome, ja? Da, ja sam. Ja sam Kosta. Pretpostavio sam. Šta hoćeš? Došao sam da porazgovaram, ili Janko nije tu, ne? Ne. Nemamo o čemu mi da razgovaramo. Ne želim tvoju pomoć. Možemo samo da se vidimo. Da ti vratim novac koji si dao Bojanu. A onda ti lepo taj novac uzmeš nazad. I odiš. A Janku ne prilazi. Ti jasno? Ti, majstore, ne razumiješ neke stvari ovdje. Janko je moj sin, imam pravo da ga upoznam. To mi ne može pravo niko uskratiti, a pogotovo ne ti. Zar ne shvate da će napraviti detetu problem, čoveče? Problem će, a kome će napraviti problem Tomo? Djetetu ili tebe, a? Kome? Kako to misliš? Kako se ti praviš pamet? Vidi, da završimo se ovim. Ja sam rekao Bojani, hoću da upoznam malo. Ne dolazi u obzir to. Shvataš ti? Tomo, vjeruj mi, stvarno ne želim da se svađam. Ja hoću. I nemoj slučajno da si pišao Janku iza mojih leđa. Jasno?
ovako, pošto ja i ti ne možemo da se sporazumije. A rekao sam Bojani, evo sad i tebe da kažem. Imate nedelju dana da mu kaže. Znači, ako mu ne kažete za nedelju dana, ja ću da mu kažem i to na moj način. Pa vidite što će. Tako. Vidio sam da je rešen. Toto će sigurno razgovarati sa Jankom. To mu ne mogu dopustiti. Janko će onako biti povređen kad sazna da mu ja nisam otac. A tek ako to sazna od Koste, o tome ne smijem da razmišljam. Morat ću da razgovaram sa Bojanom. Tomislav reaguje vrlo loše. Mogli bismo svi zajedno da sjedemo i da nađemo neko rešenje kako da kažemo Janku. A ja sam ovdje obmanut. Nije sam im uradio ništa loše. Čak ću i finansijski da ih pomogne. Nakon Kostine posete cvećari, Bojana i Tomislav su još više uznemireni i pokušavaju da nađu rešenje za novonastalu situaciju. S obzirom na situaciju, bolje je da to sazna sada i to od nas. Sami se ako sazna od Koste. Ti si kriva za sve ovo. Molim te, možemo se smirimo i da vidimo šta ćemo reći Janku. Ništa. Razmišljaj logično, to sada nije moguće. Ja da razmišljam logično? Pa da si ti razmišljala logično? Kad si uradila najgluplju stvar na svetu, alo bre ženo. Molim te, ne viči, to nije u redu. Ne mogu da gledam Tomu u takvom stanju, ali možda i bolje što se tako desilo. U nekom trenutku bismo morali da kažemo istinu. I na kraju krajeva Kosta nije ni za šta kriv. Tomislav je nepravedno besan na njega. Ja sam kriva. Uvek u teškim situacijama načinim pogrešan izbor. Od kad sam bila klinka tako. Bojana me je slomila time što je radila. Zašto nije mislila na mene? A sad hoće da ja razmislim. Ali o čemu da razmislim? Da li reći Janku da mu ja nisam otac? Kako je to mogla da uradi? Sutradan ujutru, nakon pometnje koje su jučerašnji događaji izazvali kod Tome, njegova supruga Bojana odlučuje da ode sa njim u cvećaru. Tamo ih međutim očekuje jedno iznenađenje. Šta je to, mali? Janko, šta se dešava? Radio sam cvetnu dekoraciju za tip o kom sam pričao. Šta? Za Antonića? Da, tata, ti si malo nerazuman u zadnje vreme. Znaš da nam trebaju pare? Šta je ovo? Novac. Šta sam ja tebi rekao? I od kad ti radiš po svom? Razumem, ali nama trebaju pare, tata. U pravu je Tomo, pustite. Prekini. U drugim okolnostima bi se naljutio na Janka što mi nije poslušao. Međutim, bio sam u takvoj agoniji da saznam da li je Kosta nešto rekao ili nije. Da sam zaboravio i na bes, i na ljutnju, i na sve. Dobro, ljudi, u čemu je problem sa tim tipom? Jel sam ja glup? Hoćete mi reći? A jel pomenuo nas? Pa pobogu, mama, zašto je bila spominjao? O čemu se radi ovdje? Dobro. O čemu ste pričali? O čemu smo mogli da pričamo? Pa dobro, ljudi, šta se dešava više? Mislim da je to bio najpovoljniji trenutak da razgovaramo sa njim. Nije postojao ni jedan razlog da više odugovlačimo. Jasno je kao dan da će Kosta pre ili kasnije razgovarati sa njim. Tomo, da razgovaramo. Ne. O čemu da razgovaramo? Mama, šta se dešava? Ja idem. Tomo, uozbilji se, Tomo. Ne mogu više. Ti radi šta hoćeš. Mama, šta se dešava? A mili moj, postoji nešto što smo sakrili od tebe. Rekli bismo ti u nekom trenutku, ali nije bilo prilike za to. Mama, nemoj da me plašiš. Mama, šta se dešava? Janko, ne verujem da će kada saznaš to nešto promeniti u tvojim osjećanjima prema tati, ali postoji nešto što treba da znaš. O čemu pričati? Dobro. Ja ću ti kažem. Šta ćeš mi reći? Janko. Ja nisam tvoj otac, nisam tvoj biološki otac, eto to je, to. Čemu pričati? Vi jeste normalni pre. Nije mi bila poenta da dovedem Tomu u neprijatnu situaciju, ali drugačije nije moglo. Sebičnost mu nije dopuštala da uvidi da smo u bezizlaznoj situaciji. A znaš koliko te volim? A samo da ti objasnim par stvari. Bojana! Janko! Stani, Bojana! Ostavi! Želi da bude sam. Možda ne igram u nekom filmu, ali toga nisam svestan. Mislim, stvarno ne znam šta da kažem. Možda bolje da mi nisu ni rekli.
A i taj Kosta, kakvu ulogu on igra? Zašto mi je prišao na takav način? Oprosti, Tomo. Ne želim s tom da pričam više uopšte, ostavi me na miru. Osjećam se veoma loše, kako smo mu rekli. Pogledao me kao da me vidi prvi put, samo što mi srce nije puklo. Pošto mu je otkrivena istina, Janko odlučuje da se sastane sa svojim pravim ocem. Tad sam mora shvatiti. Odnosi u porodici Stefanović postaju svakim danom sve napetiji. Skloni se, kompleksašu. Molim! Zbog svađe i nerazumevanja, jedan mladi život biva ugrožen. Janko se povredio, pao je sa motora. Zbog finansijskih problema koji pritiskaju porodicu, Bojana Stefanović jedini izlaz vidi u priznanju jedne dugo čuvane tajne. Janko je tvoj sin. Od tog trenutka stvari kreću u neželjenom smeru. Pritisnuti ucenom, supružnici napokon otkrivaju svom sinu bolnu istinu. Ja nisam tvoj otac! Iste večeri nakon otkrivanja istine sinu, Tomislav i Bojana zabrinuto čekaju Janka da se vrati kući. Janko se uopšte nije javljao od jutros, a njegov mobilni telefon je ceo dan isključen. Zove ga ponovo. Ma ponovo je isključen. Ko zna gde je. Ne shvatam zašto me tako kažnjava. Pa gde si ti do sada? Samo što nismo izludeli od brige. Jesi li dobro? Dobro sam, samo sam hteo da razmislim. Ali sine, oprosti. I nisam htjela da te povredim. Evo sve ću ti objasniti. Aj, nemoj da me dodiruješ. Možemo li da razgovaram? Ne želim da razgovaram. Ali molim te. Ma šta hoćeš, zašto plačeš? Mora da shvatiš neke stvari. Ma shvatit ću, bre. Pa dobro, ljudi, šta je s vama? Naći ću se sa Kostom. Kada? Kad god ja hoću. Ali sine, nemoj da nas mrziš. Ostavite me. Janko se mnogo naljutio na nas. Nisam znala kako će reagovati, ali nisam očekivala bude toliko grub. Zna koliko ga volimo. Ne mogu da dođem do vas toga. Već narednog jutra Janko se, dosta zbunjen, nalazi u Kostinoj kancelariji i suočava se sa realnošću za koju nije znao tolike godine. Trebaš da shvatiš neke stvari. I ja sam, kao i ti, došao u ovu situaciju zahvaljujući greškama tvoje majke. Uopšte mi se ne sviđa što moju majku kriviš za sve. Verovatno si je nešto uradio. Ma ne sigurno. Ne da ja znam. Pazi, mi smo bili mladi, imali smo tu neku vezu, nismo odgovarali jedno drugo. A znaš, milion veza se tako završi, ništa strašno. Dobro, i šta hoćeš sad? Janko, želio bih da nadoknadim ovo vrijeme koje smo izgubili. Moraš da me shvatiš da ni ja nisam znao sve ovo vrijeme za tebe. Ja prosto želim da ti se na neki način približim. Tad sam ti, shvatim. Vremenom dok smo razgovarali, nije mi bilo jasno zašto toliko želi da me upozna. Da li zato što nema druge dece? Ili zato što nema šta drugo da radi? Možda je samo besan na moju majku. Mislim, nije mi jasna svrha svega ovoga. Ne znam ni da li želim. Idem ja. Vidi, stani se, čekaj. Daj, molim ti, imam ovih par dana još nekoga posla neodvrlo. Ali ajde nakon toga da te nazovem, možemo da izađemo, malo da proćaskamo, popijemo neđe piće. Ajde, molim. Mislim da to i nije baš dobra ideja. Od prvog trenutka Janko nije bio pozitivan prema meni. Rekao bih da je to nepravedno, da ne kažem da me boli. Morat ću potražiti Bojaninu pomoć u svemu ovome, jer ipak ja ne mogu sam da mu priđem ukoliko on to ne želi. Bojana se osjeća krivom što je tolike godine krila od Koste da ima sina. Uspeva da nagovori Janka da se svi zajedno ponovo nađu sa Kostom. Međutim, Tomislav odbija da učestvuje u tome. To je tvoja konačna odluka. Šta ti, nećeš da ideš? Ništa. Moram da otvorim radnju. Ne može da bude zatvorena ceo dan. Mama, čekam te kod trafike. Da, dolazim za 2 minuta.
Zašto to radiš? Šta radi? Hajde sa nama, molim. Moram da otvorim radnju u žensku glavu. Svojim stavom ni malo ne pomažeš i meni je potrebno malo pomoći. Šta ti kaže? Šta? Da, ja sam kriva. Ja sam ta koja je loša u celoj priči. Ali ne mogu u ovom trenutku da brinem i o Tomi i o Janku. Sada je najvažnije da detetu bude dobro. Tomislav će morati sam da pronađe sebe. Razumem kako se osjeća. Ali šta ja tu mogu? Ne znam. Imam i ja osjećanje, ali izgleda Bojana zaboravila na to. Otkud sad odjedanput da se nađemo svi zajedno sa Kostom? Ne znam. Ubija me ova situacija. Ne mogu više. 2 nedelje kasnije, Janko se vraća kući posle jednodnevnog izleta na koji je išao sa Kostom. Odnos između njega i njegovog oca se primetno poboljšao. Hvala, Kosta. Ma nema na čemu, šta ti. Znači, dogovor važi za sljedeću nedelju. Vaši, javit ćete se. Važi, ajde. Ajde, vidjet ćeš, nije ništa strašno. Važi. Ćao. Moram da priznam da je Kosta dobar lik. Našli smo se 2-3 puta i mnogo sam slepo proveo. Kosta nastavlja svoje pokušaje da učvrsti odnos sa Jankom i nedelju dana kasnije poziva Bojanu u svoju kancelariju da bi joj nešto ozbiljno saopštio. Najbolje bi bilo za Janka da ga priznam i da ga obezbijedim finansijski. Šta da kažem? Pa šta da kažeš? Slušaj, odlučio sam da mu otvorim račun i da mu prebacim pozamašna novčana sredstva. A i evo vidiš sve ovo što imam, sutra kad umrem, sve će ovo njemu da ostane. Ne mogu to da uradim, Tomi. Ma, ne možeš da uradiš to, Tomi. Evo ovako, Bojan, slušaj. Sačekaj malo. Nađeš pogodan moment i razgovaraj sa njim. Pa, kako mu je toliko stalo do Janka, ne vidim zašto će mu smetati ovo. Da je situacija normalna, trebalo bi da se obradujem Kostinom predlogu. Janko bi bio obezbeđen. Ali ako tako nešto samo pomenem Tomi, poludeće. Moglo bi nešto da mu se desi. Ne znam šta da radim. Treba dobro razmisliti. Nekoliko dana kasnije, Kosta je spremio iznenađenje za Janka. To je, brate, penjice. Stvarno ne mogu da verujem. Ti si car, Kosta. Ajde. Ti si car, Kosta. Vidi, ako ti se ne sviđa da vrati. Ma sviđa mi se. A pazi, nemoj da se ne svađamo, kad si ga da se nosi. Ajde, stavi je. Eto i stoji ti pravo. Trkaš. Kosta me oduševio, stvarno nisam to očekivao. Mislio sam želeo motor i pre nego što sam se rodio. Samo ne znam kako to da saopštim ocu. Janko se vraća kući, suzdržavajući oduševljenje koje je na njega ostavio Kostin poklon. On mora da nađe način da to saopšti ocu. Ćao. Šta je to? A? Čije je to kaciga? Kosta mi je kupio. Šta ti je kupio? Šta ćete? Pa da je nosim, kupio mi je motor. Pa ovo je previše, dosta je bilo. Tomo. Kosta je otišao. Daj mi ti ključe. Koje ključe? Od motora, Janko. Od motora. Dok sam ja živ, ti ga nećeš. Kad ja umrem, radi, sine, šta god hoćeš. Upravo je, Janko, opasno. Ja i ti ne znaš da voziš. Pa znam, imam dozvolu. Nemaš iskustva, ne znaš. Ma pogrešio sam što sam uopšte dozvolio da polažeš. Jalo, bedovete. Skloni se, kompleksašu. Molim? Janko! Dete me je nazvalo kompleksaš. Upravo što je ono i hteo, da mu ne izgovorim ime. Još malo pa neće hteti Janko ni da me vidi. Kako je bitanga mogla da mu kupi motor? Te nema osjećaja. Ali neću ga i ostaviti bez kontrole. Sredit ću ja njega. Tomislav je besan na Kostu i njegovo ponašanje. Rešio je da ode u njegovu kancelariju kako bi sa njim ozbiljno porazgovarao. Zašto si mu kupio motor? Hoćeš da pogine, jel to? Janko nije mali i Janko može da se stara o sebi. Ali mislim da je ovdje drugi problem. Ti nisi u mogućnosti ni trotine da mu obezbijediš. Šta misliš, da se novce može sve kupiti? Da.
Da, ne mislim, nego tvrdim. Pa čovjek koji ne može da obezbijedi sebe neko materijalno blagostanje, ne može ništa. Pa evo vidiš, zbog takvog tvog stanja, Janko za malo da nije upisao fakultet. I ja neću dozvoliti da moj sin ima takav život. Prvi put sam osjetio kako mogu da ubijem čoveka, kakav bednik. Odgajio sam dete koje nije moje, a volim ga više od svega. Toliko toga sam se u životu odrekao da bi on imao. A onda se pojavi gospodin sa novcem i tako lako me osuđuje. Ajde, molim, idi, pitaj Bojanu šta sam joj rekao i sa čim se ona složila i vidi sa Bojanom što smo se ja i Bojana dogovorili i na što je ona pristala, pa ćemo vidjeti koliko dogovorio sa Bojanom? Ajde, putuj Iguman, ajde, imam posla, nemam vremena s tobom. Šta si to naumio? Hoće da ti bude dužan ceo život. Ajde. Ovaj Toma je stvarno za žaljenje čovjek. Ja ne mogu da shvatim kako je Bojana mogla da se uda za ovakvog jednog marginalca. Mada ni ona nije sva svoja. Riješilo do 18 godina da rodi dijete zato što se boji abortus. Ne želim da moj sin više nijednog dana živi sa ovakvim ljudima. On zaslužuje bolji život. Nakon otkrivanja Kostinih namera, Tomislav se besan vraća kući kako bi dobio objašnjenje od svoje žene. Bojana! Šta ti je? Jesi Šta poludeo? si dogovorila sa Kostom? Nisam se ništa dogovorila sa Kostom. Bojana, Kosta mi je sve rekao. Šta namerava da uredi da se ti s njim složila? Nisam se složila ni sa čim. Nemoj da me lažeš, Bojana. Pristala si da Kosta postane Jankov otac. I to zbog para. Ne lažem te, nisam pristala ni na šta. Zašto nisi rekla da ste razgovarali? Pa da ne bi bio još više besan na njega. Trebalo ti vreme da razmišljaš. Ne, kako možeš to da kažeš? A šta je, Kosta lud? On bi me lagao. Ne znam. Ne znaš? Doto sam trpeo sve ovo vreme. Ne mogu više. Ovo je prelilo čašu. Niko me od njih više ne poštuje. Možda je bolje da ode. Tako ću da uradim. Znaš šta? Ne mogu više i ovako. Odlazim. A vi, ako hoćete novac, idite za novce. Ja para nemam. Gost sam kod crkve miš. Tomo, molim te, stani. Ne mogu da shvatim šta ga je spopalo. Samo sam imala jedan razgovor sa Kostom i to je sve. Nikada ne bih pristala na tako nešto, jer previše volim Tomu. Šta sad da radim? Kuda li je otišao? Brinem da mu se opet nešto ne dogodi. Razočaran u svoju ženu, Tomislav pokušava da izbegava Bojanu, ali već sljedećeg jutra ona stiže u cvećaru da mu saopšti neprijatne vesti. Tomo, Bojana, odlazi, ne želim da razgovaram. Ajde, bre! Janko se povredio, pao je sa motora. U bolnici. Ajdemo brzo. Pa rekao sam, pričao sam vam šta treba da radim. Gledaj. Neće da slušam. Supružnici stižu na kliniku u koju je primljen njihov sin jedinac. Tamo sa velikim olakšanjem konstatuju da su Jankove povrede na svu sreću bezazlene. Zvali Kost? Zvala sam ga. Nije bio u kancelariji, a na mobil mi se ne javlja. Pozvaću ga ponovo. Kosta, Bojane, imam loše vesti. Janko je imao sudar motorom. Da, u bolnici je. Ne, nije ozbiljno. Hoćeš li doći? Uopšte? Dobro, šta da ti kažem kada ne možeš? Hoćeš da ti ga dam? Mobilni mu se polomio. Dobro, preneću mu. Zdravo. Ne može da dođe sada, ima posla. Mislim, koji je to fazan što Kosta neće da dođe? Šta, kao ima toliko posla? Verovatno mu je krivo što sam imao ude s motorom koji mi je on kupio, pa želi da izbjegne susret sa majkom i ocem. Mislim, ništa drugo mi ne pada na pamet. Kakav bednik od čoveka. Ne shvata da poveđuje Janka svojim ponašanjem. Ali, ako ne dođe do sutra, dovući ću ga na silu ja ovde. Kosta se ni sutradan ne pojavljuje u bolnici da obiđe povređenog Janka. Zato tog popodneva Tomislav odlučuje da ga poseti u kancelariji. Važi, ajde. Ćao.
A samo si mi ti još falio. Slušaj, prvo uzmi ovo Daj, makni mi to, molim. i idemo u bolnicu. Ajde. Tomo, ja kad sam ti rekao da imam posla, nije sam se šalio. Otišao sam do Koste zbog Janka. Bio sam primoran. Da je do mene, nikad mu ne bi video facu. I opet sam dokazao da je veoma loš čovek. Odakle to je, kod tebe to interesovanje odjednom za moj odnos sa Jankom? Znaš šta, rekao bi ti sad. Ali Janka ti povređuješ, a ti to ne možeš da razumeš nikako. To ne Slušaj to. Ajde, molim te, nemam ja vremena da te feriđim s tobom, danas imam baš važan sastanak. Čoveče, ne shvatam, kakav si ti to šef, ne možeš da izađeš na sat vremena, alo. Pa ja, majstore, ne držim cvećaru i ne prodajem cvijeće ovdje. Razbiću te, si normalan. A bježi pred tamo kompleksaš. Šta si rekao? Pa ti me tako zoveš pred Jankom. Onda me on to zove kući. Spiraš mu mozak, đubre jedno. Da ti kaže, mali je pametan, on sve razumije, nemam ja što da mu govorim, on sam vidi. Vidiš, tu si potpuno u pravu. Janko će sve razumeti. Dobro. Shvatit će Bravo, on. Ali bravo. ti, Bravo, ajde. Ajde. Pa ovo je strašno. Kad im dajem novac i pomažem ih od propasti, onda je dobro. A ne zapitaju se kako se taj novac zarađuje. Kod maloga ću poći kad budem imao vremena, nije do mene. A što se Tomislava tiče, stvarno ne mislim ulaziti u igru dokazivanja sa njim ko je bolji otac. Prošlo je nekoliko dana od Jankovog povratka kući iz bolnice. Može li se? Kosta još nije došao da ga poseti. Iznenada, na vrata porodice Stefanović stiže nenajavljeni gost. To, zdravo, to. otkud ti? Šta si to donao? Nešto, neki poključić. Žao mi. Šta ti je žao? Janko ne želi da te vidi. Tome, Bojana, moraš da odeš. što priča ovaj čovjek? Istinu, Janko ne želi da te vidi. Zašto ne želi da me vidi? Šta zašto? Što nas zezaš? U kom svetu ti živiš, čoveče? Ovo je sigurno on nešto upleo prste svoje u ovo. 100%. Jeli? Kosta, sam si rekao da Janko nije malo dete. Da sam sebe može zaštiti. To su tvoje reči. Ma da, i treba da se zaštiti, ali treba da se zaštiti od tebe to, a ne od mene nikako. Molim vas, prekinite, čuće vas Ja ne mogu da shvatim kako si mogla da se udaš za ovoga bijednika jednoga, bre, vidi čovjek poluđe od ljubomore. Znaš šta, sad je dosta. Ajde ideš. Ajde. Janko, šta mi priča ovaj čovjek, nećeš da me vidiš, ne želiš da me vidiš, ja? I on ovaj, zove se Toma i nema više ovaj da pričaš za mog oca. Pričaš? To što si čuo, sve vreme te slušam kako pričaš s njim. S kojim pravom? Kada je Janko došao i kad sam čuo kako me brani, šta da kažem? Kroz sve što sam prošao, kroz bilo kakav pakao, sve je nestalo kao magija. Toliko radosti mi činilo to moje dete, da sam mogao da puknem od sreće. Nemoj da razgovaraš tako sa mnom i nemoj da me vrijeđaš. Ma Je li ne, ti jasno? pustit ću te da mi vređaš oca. Upravo je, Kosta. Ružno si pričao sa Tomom. Nemaš prava na to. Ma vi ste ludaci, bre, svi. Da si malo pametniji, ajde. Kosta, ne želim da te vidim više. Ne želim da iko tako razgovara sa mojim ocem. Ako Kosta ne ceni i ne poštuje mog oca, isto tako i mene ne ceni i ne poštuje. Gotovo je, ne želim više da ga vidim. Zadnji put te pitam, je li ovo tvoja definitivna odluka? Da, Siguran si u ovo, jel? da. Sine, znači siguran si za ovo? Dobro. Ajde. Dobro. Polako. Ajde. Dobro, u redu. Bolje što je ovako ispalo. 1000 puta je bolje da Kosta bude što dalje nego da izgubim Tomu i da rastvorimo porodicu. Ja sam naučila lekciju. Jedino što sada želim je da detetu bude dobro. 2 dana kasnije, Kosta se ponovo pojavljuje u cvećari, ovog puta prijateljski raspoložen, u poseti koje će iznenaditi Tomu. Tomo, dobro večer, Tomo. Dobro večer. Otkud ti? Nisam se nadao da ću te vidjeti. Kaži. Došao sam da se izvine. Da? Pogriješio sam, brate. Janko je u pravu. Nemam ja prava da se onako ponašam prema tebi, izvini, molim. Evo. Znaš šta, Kosta? Ja, Janko, ništa nisam loše rekao tebi. Makoliko se ti meni ne sviđaš. Janko je taj koji odlučuje, ne ja. A ti, vidi šta ćeš. To je posljednja stvar koju sam očekivao. Da dođe Kosta da mi se izvini. Ali nisam ja u pitanju, već Janko. On je taj ko odlučuje.
Ja sam se trudio koliko sam mogao da ne učestvujem u celoj ovoj priči. To ću raditi i u budući. Došao sam da porazgovaramo. Može? Pa mislim da to nije baš dobra ideja. Ne, a? Znači da idem. Da. Okay, Stvari, ipak ću ja da odem. U nekim stvarima sam isključen. Kad nešto odlučim, odlučio sam. Verovatno sam to nasledio od oca. Na tomu mislim, ali vidjet ću. Nekoliko meseci kasnije, porodici Stefanović krenulo je na bolje. Odnosi u njihovoj porodici su se znatno poboljšali. Da? Zdravo, Kosta. Tu je. Evo sam. Ajde, javi se. Ajde. Halo? Više se umaram od kako sam našla posao, ali mi ne smeta ni najmanje. Jedini stres mi je što ponekad ne stižem da skuvam. Sad je i Janko počeo da radi, pa mi obojica dolaze mnogo gladni. Odložio sam studije za sljedeću godinu. Isto kao što sam mu u startu govorio. Našao sam neki posao u kafiću i pomažem roditeljima. Viđam se sa Kostom i postajemo sve bliži. Vremenom sam prihvatio činjenicu da imam 2 oca. Dogovorio sam se sa Kostom da me vodi sljedeće nedelje na karting u Jagodini. Super. Jer ti znati to da voziš, čovječe. Šta je bilo, bilo je. Sad smo svi zajedno. Možemo sve da postignemo. Da smo takvi bili od početka, ništa se ovo ne bi dogodilo. Ali sada, kada smo puni ljubavi, sve možemo da dostignemo. Finansijski problemi porodice Stefanović će se sigurno nastaviti, ali zajedno mogu da se sa njima suoče mirnije. Porodična svakodnevnica je postala napornija, ali su trenuci opuštanja koje provode svi zajedno zato postali vredniji nego ikada. Janko se viđa sa Kostom i njihov odnos iz dana u dan jača.